plaćat, zašto ti je kese udržat? Blaženi sam, milostivite, zašto ti je se pomiluva?
Sigo y la manera que me justicia.
Makedonac ovdje. Ovo si junak od Republika Makedonija. Evo tako, zdrav. Daj se jedan govor da se održi ovdje.
udržat, zašto ti će se udržat. Blaženi se milostivi te, zašto ti se pomiluvani. Blaženi se čistite po srce, zašto ti